Pozdrav ljudi, nastavljamo dalje, ispitujemo uslovnu konvergenciju. Šta je bre to? Sad ćete videti. Ako ste pažljivo pratili vežbe iz redova, znate da uslovna konvergencija zapravo znači da red konvergira ukoliko ima alternirajući faktor minus 1 na n, a u slučaju da njega zanemarimo, odnosno gledamo apsolutnu vrednost opšteg člana, da je on u tom slučaju divergentan. Pazite, znači pod uslovom da ima alternirajući faktor minus 1 na n, on je konvergentan. Inače je divergentan. Znači ako znate da je red apsolutno konvergentan, onda uopšte ne ispitujete uslovnu konvergenciju. Zato što on je, kad je apsolutno konvergentan, onda je sigurno konvergentan. To znamo. I onda nema potrebe ispitati uslovnu konvergenciju, a ukoliko je apsolutno divergentan, onda ispitujemo da li je možda konvergentan, što znači da je uslovno konvergentan. Znači kad ima pod uslovom da ima ovaj faktor minus 1 na n. Vidite sad, u beskonačnosti, kad n teži beskonačno, n ti koren iz n, a dole imamo ln od n, znači ovo bi trebalo da bude nula. E sad, kako to znamo? Pa imamo intuiciju. Znači ovo je n ti koren iz n, to teži jedinici, ili tako? Znači to teži jedinici, a ovo dole, to teži beskonačno. Tako, kad je n teži beskonačno, onda i ln od n teži beskonačno. I to znači da ovo je zapravo nula, znači ovaj limes je nula, to znači da možemo pretpostaviti, to jest ne pretpostaviti, nego znamo da limes ovog niza je nula, treba da pokažemo da ovaj niz je opadajući. Ovo ne treba više nula, sad ćemo da je obrišemo, nadam se. Ajmo da vidimo. Bravo, bravo, raspale. Znači, samo da je opadajući. Pošto smo već pokazali da teži nula. Dobro. Ukoliko je niz opadajući, onda ćemo moći da iskoristimo Leibnizovo pravilo. Posmatrat ćemo funkciju x ti koren iz x kroz ln od x. Zašto baš ovu funkciju? To je funkcija zapravo koja je samo prevedena u realne brojeve. Šta je sad ovo? Zašto baš preko x-a? Znači, funkcija je prevedena u realne brojeve. Znači, više nisu prirodni brojevi n, nego koristimo realne brojeve x. Znači, n je menjao, kako se zove, promenljivu sa, menjamo n promenljivu sa x i time zapravo naglašavamo da su u pitanju realni brojevi. I sada, znači, sada posmatramo ovu funkciju. Ako pokažemo da je ona opadajuća, odnosno da je njen izvod manji od nule, pazite, možemo da koristimo izvod funkcije ukoliko je funkcija realna, znači to ne bismo mogli da imamo prirodne brojeve, jel tako? Zato smo morali da pređemo na skup realnih brojeva. I sada ćemo posmatrati izvod funkcije. Znači, moćno oružje koje dobijamo kada je u pitanju realna funkcija jeste izvod. Sada ja ću ovde pogrešiti. Najavljujem već sada. Znači, ja sam ovde radio izvod ovog količnika kao funkcije i onda sam pogrešio zato što sam radio samo izvod gornje funkcije donje na kvadrat. A znamo svi da to nije izvod količnika. E sad, sad ću da se opravdam da ipak možemo da završimo zadatak. Vidite, znači, mi sad zapravo ćemo ovde ispitati kako se ponaša funkcija x na 1 kroz x. Zašto? Zato što dole svakako sam napisao kvadrat što je veći od nula, što neće uticati, znači, ništa na ovu funkciju. Mi samo imamo zapravo e na ln od x kroz x. Ta funkcija, njen izvod je ovo što sad pišem gore u brojiocu. Znači, ja uopšte nisam posmatrao, znači ja sam radio izvod gornje funkcije, što je ovo, i zaboravio sam onaj, znači kao izvod količnika, nego sam radio samo izvod u gornje funkcije. E, i vidite sad, znači, radim sad izvod gornje funkcije, i onda sam zaboravio, znači da uradim izvod
količnika kako treba, ali nema veze. Znači, mi ćemo sad dokazati zapravo da je x na 1 kroz x opadajuća funkcija. Pošto je ln od x rastuća funkcija, mi delimo sa time. Što znači da što idemo više, znači pomeramo se ka desno, ln od x postaje veće, x na 1 kroz x postaje sve manje, znači brojilac se smanjuje, a imenilac povećava. To znači da je funkcija rastuća, da je opadajuća, izvinjam se. To znači da možemo zaključiti da je funkcija opadajuća na osnovu toga što je izvod gornje funkcije manji od nule, a donja funkcija je očigledno rastuća. Dobro, e sad kako je izvod gornje funkcije manji od nula, znači vidite šta imamo, znači imamo n na nešto, znači moramo na super sejanci, gore je ln od x kroz x, n na bilo šta, to je pozitivno, 1 minus ln od x, kad je x veći od, x veći od 3, pošto x veći od 3, je tako, ln od 3 je svakako već, to je, je li tako, znači tu imamo da je to manje od, to je veće od 1, je li tako, pa je ovo ovde 1 minus ln od x je zapravo manje od 0, x na kvadrat je pozitivno, e na bilo šta je pozitivno, što znači da je izvod gornje funkcije negativna funkcija, što znači da funkcija opada, gornja funkcija opada, i znači ako gornja funkcija opada, to znači da, rekli smo da donja funkcija raste, pa je zato ceo količnik funkcija zapravo opadajuća funkcija, što znači da možemo zaključiti da funkcija opadajuća, što znači da ovaj niz opada, jer uzimamo prirodne vrednosti, povećavamo n i samim tim će opadati vrednost, kao, zato što mi umjesto realnih brojeva sada samo biramo da uzimamo prirodne, ali oni svakako idu, znači povećavaju se, n raste, i onda znamo da funkcija opada, znači gore opada i teži nula, to znači da po Leibnizovom kriterijumu znamo da je ovaj red konvergentan. To je to, znači konvergira, apsolutno divergira, što znači da je uslovno konvergentan. Znači pod uslovom da imamo alternirajući faktor ispred, znamo da naš red konvergira. Ukoliko ga nemamo, divergira, a ukoliko ga imamo, konvergira. Znači, po tim uslovom red konvergira, znamo da je red uslovno konvergentan. Znači, na taj način pamtimo. Znači, funkcija je opadajuća zato što je izvod manji od nule. To možemo da koristimo kao moćno oružje kada pričamo o funkcijama, je tako, koje su realne, i zato je zgodno da kad imate ovako neku funkciju, hoćete da dokažete da je opadajuća, nema veze što dokazujete za prirodne, da onda dokazujete da je funkcija opadajuća, i samim tim po Leibnizovom kriterijumu znamo da je red uslovno konvergentan.